Pogledajmo sada šta se dešavalo na Gazeli i kako je... Šta se dešavalo sa hitnom pomoći, pogledajmo. Pogledajte, tamo smo pričali. Pogledajte kako se hitna pomoć vraća, ne može prođe. Ko je u hitnu unutra, šta će da rade? Srodnici, deca, roditelji, kogod, osobe koje u hitnoj pomoći, ako i nešto se desi, ne daj Bože. Možda dete neko. Možda neko dete. Ne može se prođe. Rekli su da će propuštati hitnu pomoć. Najavljivali su da će propuštati hitnu pomoć. A ne može, pazi, ne može da kolona, ne može da preleti preko njih. Ništa, prosto jednostavno su blokirali, nisu ni razmišljali. Ma razmišljali su, ja mislim baš ih briga što. Pa su razmišljali da ne propusti hitnu pomoć, onda je to monstruo. Ja da im dam alibi da kažem nisu ni razmišljali. Čekaj, ti blokiraš most, pa moraš da razumeš da će se napraviti kolona da će doći hitna pomoć koja nema krila. Ali da se evo, da li ovo taj skup protiv nasilja, kako su to nazvali, videli smo. Malopre čujem ovog ekstremistu Twitteraša koji kaže kako smo se mi uplašili ovdje. Ja se zaista jesam uplašio. Ja se zaista bojim eto da je u ovom hitnoj pomoći bolesno dete koje nije moglo da dođe do bolnice. Ja se zaista bojim da u ovih hiljade automobila ima bar desetine bolesnih od srca, od bubrega, dijabetičara, starih ljudi, šta god hoćete možete tu da, svaku patologiju da nađete, koji su ovo satima, dakle, bili blokirani, nisu mogli da uzmu lek, nisu mogli vodu, majke sa decom. Kako se ne bojim? Užasno se bojim šta se dešavalo tim ljudima. Molim vas, pomerimo se, prođe hitna pomoć.